Sad možemo da postavimo filozofsku formu da li bi ova situacija bila da nema međunarodne zajednice. Naprosto međunarodna zajednica je tu i ona je akter. Kada bi se ona povukla iz sadašnje situacije, ja pretpostavljam da bi akteri bili na nekim pozicijama kakvi su sada, da bi prevladavao neki status quo. Ne verujem da bi jedna od strana pokušala da promeni to. Recimo, ne verujem da bi kosovska vlada pokušala, recimo, ozbiljnije da integriše sever Kosova, čak i ako i to međunarodna zajednica ne sugeriše. Naprosto mislim da jedni i drugi trenutno imaju određenu korist od toga, jer kosovska vlada za sve što ne valja ima izgovor u tome da sever nije integrisan, da Srbi ne učestvuju u političkom životu. A srpska vlada takođe uvek može da odigra, ili srpski političari uvek mogu da odigraju na tu kartu te politike znamenja, politike identiteta, da istaknu Kosovo kao problem koji nas sprečava da izvršimo neke najobičnije reforme.